Seosko-turističko ugostiteljstvo Mirjane Hemun prvi je takav ugostiteljski objekat u Srbiji koji je dobio halal sertifikat. Pored halal sertifikata Mirjani Hemun uručen je i HACCP sertifikat. Pošto se bavim turizmom i imala sam priliku da mi dolaze turisti iz muslimanske zajednice i njihovo je bilo prvo pitanje da li je jelo pripremljeno po halalu. Mi smo se trudili, ali nismo imali napismeno dokaz da je to zaista tako. Kvalitet je prva garancija za dobijanje halal sertifikata. Druga važna odrednica je da se poštuju propisi koje su zabranjene namirnice po halal sertifikaciji. I naravno ona je potvrdila da može da poštuje propise halal standarda, znači da se udaljava od svega što je zabranjeno po halal standardu i da služi samo ono što je dozvoljeno. To je naravno i u kuhini i način kuvanja i priprema i servisiranja, znači svi ti faktori da budu poštovani. Podršku za dugogodišnji rad Mirjana je dobila i od Inđijske lokalne samouprave, jer opština Inđija uvek podržava zdravu proizvodnju. Ovog puta mislim da će biti zaokružena ciklus i da će jednostavno biti od njive do trpeze sve ono usaglašeno kako treba i prilagođeno svim gostima malo dakle dolazili. Imaćemo ponudu za sve one koji dođu u opštinu Inđija da budu ugošćeni na njihov način, na njihov tradicionalni način, tako da ne misle šta je to, da li ispuno što jedu i da li mogu da jedu. Mirjana Hemun je učesnica i projekta Jaka žena, snažno selo, kroz koje je i dodeljen HACCP sertifikat kao preduslov za halal sertifikaciju.